Emisija Pomaže Bog, narode moji, na Bum Bum radiju. Svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću, istorijom i tradicijom srpskog naroda. Gosti u emisiji, vrhunski stručnjaci na zadate teme i oblasti kojima se bavimo. Autor i urednik emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moji. Voditelj emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, dragi naši slušalci, dobrodošli u našu i vašu emisiju Pomaže Bog, narode moj. Danas ćemo govoriti o zdravoj ishrani, jeste da se o njoj sve više i više govori, a da su mnoge bolesti sve učestalije. Mnogi ljudi pokušavaju zdravo da se hrane, ali recimo ne drže postove kako propisuje naša majka crkva. Samim tim ne primenjuju zlatno pravilo sve sa merom, a neumerenost u svemu dovela je do toga da čovek nije slobodan i da je u nekoj zavisnosti od nečega, što je dovoljan razlog, možda da ne budemo srećni, a čovjek ako nije u skladu, nije ni srećan. Zato možemo slobodno reći da nas post vodi i sreći, post doprinosi očuvanju zdravlja, ali i sprečavanju nekih oboljenja. Istraživanja su pokazala da mnoge bolesti nastaju kao posledica neuravnotežene ishrane. Danas u emisiji govorimo koliko je hrišćanski post i umerenost u svemu važan za naše zdravlje. Hrišćanski post u prevenciji i lečenju raznih bolesti. Danas je naša gošća doktorka Vesna Dimitrijević-Srećković, endokrinolog, profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu, šef kabineta za ishranu i prevenciju metaboličkih poremećaja klinike za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma Kliničkog centra Srbije i jedan od autora knjige Post, put u život. Doktorka, pomaže Bog, dobro nam došli, hvala što ste izdvojili vreme za emisiju Pomaže Bog, narode moj. Bog vam pomogao, hvala vam na pozivu. Mi se već duže dogovaramo da se vidimo skoro godinu dana, ali eto što se kaže u ovoj godini da završimo ovu 2017. godinu ovim našim, da kažem, susretom, a možda ja mislim da početkom nekih emisija eto, koje mogu da uslede i da budu na korist, da kažem, svima. Sigurno, svima nama. Hvala vam još jednom, pre svega na početku da spomenem ovu knjigu Post, put u život, što je veoma važno. Post je sastavni deo života hrišćana i po njemu se, da kažem, rukovode. Uči nas mnogo čemu, imamo puno definicije i objašnjenja posta, ali da kažemo vezano za vašu knjigu, da sam naziv govori da je ovde i spoj medicine i duhovnosti ili teologije. Kako je nastala zapravo ova knjiga? Knjiga je nastala pre 4, možda već i 5 godina, to je mislim 2012. godina bila, kada smo mi imali jedno naše predavanje vezano za udruženje dijabetesa Srbije. Profesor Vukašinović, Vladimir sa Teološkog fakulteta, zajedno sa mnom sa Medicinskog fakulteta, imali smo jednu zajedničku temu, a tema je bila hrišćanski post u prevenciji hroničnih bolesti. I nakon tog predavanja došli smo do ideje da bi bilo dobro napraviti postne jelovnike za sve naše postove i tokom te naredne godine kako su postovi nailazili, osmišljavali smo jelovnike, znači na isti onaj način kako postoje mrsni jelovnici koje ja već 30 godina koristim u svom kliničkom radu na klinici za endokrinologiju, tako da je izbor hrane prilagođen, jelovnici imaju 3 glavna obroka, 3 užine, birana je ona hrana koja odgovara, da kažem, godišnjem dobu kad je post, tako da su to nastale tabele, 4 tabele koje su sastavni deo ove knjige za sva 4 posta, znači za božićni, vaskršnji, petropavlovski i gospodinski post. Profesor je jedno poglavlje posvetio povezanosti vere i medicine, a ja sam opet neke druge oblasti vezane za medicinu, a kao što je recimo insulinska rezistencija, masna jetra, gojaznost kod dece, menopauza, osteoporoza, kako se hraniti, hiper i hipotireoza, kako se hraniti. Onda jedno veliko poglavlje koje se odnosi na mediteransku ishranu, koju u stvari ja u celoj toj priči povezujem sa postom, do poglavlja koje se odnosi na kancer, ishrana u prevenciji i lečenju kancera. Tako da mnogi su kupovali knjigu zbog posta, a našli neka druga rešenja i neke druge, da kažem, bolesti hronične, a opet bilo je i oni koji su, recimo, uzeli knjigu zato što imaju hipotireozu ili Hashimoto tiroiditis, a onda naučili mnogo toga o postu. Knjiga
je, knjiga je sada, znači, priprema se treće izdanje i drugo izdanje je tako reći prodato, možda ima još nešto primjeraka u našim crkvama, mislim da u Svetoj Petki se još može naći. A ono što je interesantno da je ove 2017. godine u martu mesecu bila promocija knjige u Sloveniji, u Ljubljani i u Mariboru, znači knjiga je prevedena na slovenački. Slovenački je prvi jezik na koji je knjiga prevedena i planira se da se u budućim, da kažem, godinama prevede na engleski i ruski jezik i na neke druge jezike kako se već bude potreba javila. To je divno, dobro je zbog toga. Ono što bih istakla na početku je da sve zajedno i ishrana i naš život, naša neka duhovna usmerenost i opredeljenost rečenici kakve su ti misli, takav ti život, sve čini jedan sklad i čoveka zadovoljnim i srećnim, a na neki način i zdravim, ali ono što činimo i radimo za druge. Došli ste raspoloženi sa puno energije, puno pozitivne priče, a radili ste na jednom diplomskom radu celu noć, da kažem eto da postoji takvi slučajevi. Tim povodom bih vas pitala koliko se zapravo za ove godine otkrilo novih detalja i stvari u odnosu od pisanja knjige do sada ovog diplomskog rada, rekli ste da je povezan upravo sa bolesti kancer. Otkrilo se dosta toga i mislim da će biti interesantno za naše čitaoce da u novom izdanju bit će jedno poglavlje koje se odnosi na depresiju. Jer depresija je jedna oblast koja je isto vezana za gojaznost, stomačnu gojaznost, i smatra se da u stomaku, masnom tkivu luče se određene supstance koje odlaze u mozak i presecaju stvaranje hormona sreće, serotonina. I tako nastupa jedno stanje neurotoksičnosti mozga koje je uzrok lošeg raspoloženja, nesanice, ranog buđenja i svih onih karakteristika koje ima depresija. Tako da se ja depresijom poslednjih 7 godina bavim, a kako tu depresiju sam uspela da izlečim, da preveniram, ne govorim sada o genetskim depresijama, govorim o depresijama vezanim za stomačnu gojaznost. Jer moja neka hipoteza je bila, ako bi mi skinuli masno tkivo stomaka gde se luče ti citokini, interleukin 2, interleukin 6 i drugi, ako bi to nestalo, jel da, ishranom, mediteranskom pre svega. To sam htjela da pitam, da. Ako bi to nestalo, da li bi se depresija smanjila? To je i dokazano. Ja se upravo vratila pre mesec dana iz Abu Dhabija sa Svetskog kongresa dijabetesa, gde sam Srbiju predstavila sa 5 radova. Jedan od radova nosio ovakav naslov: mediteranska ishrana u prevenciji i lečenju depresije. Ali pošto ja znam da post ima sve karakteristike mediteranske ishrane, glavne karakteristike, a to je voće, povrće, žitarice, maslinovo ulje, riba, mogu da tvrdim da je post isto toliko lekovit kao i mediteranska ishrana. Mediteranska ishrana se razlikuje u tome što ima određene manje količine, da kažem, životinskih masnoća, sira, mesa, mleka, jogurta, znači post to nema, ali upravo što to nema, to je još jedan dodatni faktor da mi na taj način smanjenjem životinskih masnoća preveniramo neke bolesti, smanjimo recimo lipidni status, popravimo vrednosti holesterola, triglicerida, popravimo svoju stomačnu gojaznost, pa kad popravimo stomačnu gojaznost, smanjit ćemo rizik i za dijabetes. Smanjit ćemo jednu od komponenti metaboličkog sindroma ako smo smanjenjem unosa životinskih masnoća, recimo smanjili kolesterol, se popravio HDL, a smanjili su se trigliceridi, mi ćemo na taj način da smanjimo dve komponente metaboličkog sindroma i da sprečimo da taj čovjek dobije predijabetes, a onda jednog dana da uđe u dijabetes. Da kažem da ste vi nagrađeni Hipokratovom nagradom za najbolji rad Mediterana na kongresu Mediteranske grupe za proučavanje dijabetesa koje je održano iz Istanbulu, da je vaš rad proglašen najboljim u Evropi jer ste se bavili problemom metaboličkog sindroma kod dece i omladine. Bavite se 30 godina mediteranskom ishranom, da uputimo sve naše slušaoce na Facebook stranicu da mogu više da prate vaš rad i da se informišu o ovoj ishrani. Postoje ljudi koji drže se postove, koji možda čak ne jedu meso, na neki način da kažemo da se bar delimično drže mediteranske ishrane, a imaju više kilograma. U čemu oni greše? Gdje greše? Oni greše, mogu da se drže, vidite, imate mediteranske zemlje kao što je recimo Grčka, kao što je Turska, vidite koliko je tamo, da su mediteranske zemlje i mediteranska ishrana, ali oni imaju dosta veliki porast i dijabeteca i generalno gojaznosti. Pa to je upravo zato što se jedu prosti ugljeni hidrati,
šećeri, iz belog hleba, iz recimo raznih sokova, slatkih napitaka, kolača, čokolade. Znači, to su ti prosti šećeri koji nama povećavaju jedan hormon. Ja stalno pričamo o insulinu, hormonu, prosto to je neophodno. A zašto je neophodno? Kad ja vidim gojaznu osobu, znate, ja znam da ta gojazna osoba ima rizik za dijabetes, jer čovjek koji ima stomak, to je čovjek sa rizikom i za dijabetes, i za masnu jetru, i za infarkt jednog dana, i za probleme sa rađanjem, bilo da se radi sa muškarcu ili o ženi, rizik za depresiju, rizik za karcinom. I kad mi to znamo, mi onda možemo da delujemo svakako i da prosto uputimo da se uradi test opterećenja na šećer, a to znači popije se 75 grama šećera, to je kao da ste popili čašu Coca-Cola, rastvorenog u vodi. I ja tad pratim vrednosti šećera i vrednosti insulina. Vrednost šećera će mi otkriti da li neko ima dijabetes ili nema dijabetes. Ili ima jedno stanje koje zovemo predijabetes. Povišena glikemija našte, IFG, i intolerancija na glukozu, IGT. To su dva stanja predijabetesa koje ja lovim prosto. Ja lovim te ljude da ih vratim iz tog predijabetesa u normalu, ako smršaju. Ako se ugoje, odoše oni u dijabetes. I zašto je važan ovaj insulin? Ja stalno ovo i na mojim edukacijama pričam. Mršava osoba ima prosječni nivo insulina oko 30 nekih jedinica. Znači, u nultu minutu ima 10, kad popije slatku vodu, ode na 30 i vrati se recimo na 25. A gojazna osoba već u startu našte ima 30 do 40 nivo insulina i kada pojede parče čokolade ili kolača, insulin odlazi na 190 i onda se u drugom satu vraća na 80 i srednja vrednost insulina u velikoj grupi na nekoliko stotina mojih pacijenata sa gojaznošću iznosi 90 jedinica. To su sve moje žene koje treba da rode dete koje imaju policistične jajnike. One imaju hiperinsulinizam. I ako sad rešimo taj hiperinsulinizam, ako mi njoj objasnimo da ona treba da smrša, da ona svaki put kad pojede nešto slatko, ugojit će se, na taj način će rasti te vrednosti insulina i doći će do brojnih poremećaja, doći će do poremećaja glikoregulacije, doći do poremećaja masnoća, taj insulin će da veže vodu i da povuče u krvne sudovi, dobit će se krvni pritisak. Znači, insulin je odgovoran i za krvni pritisak. Zato osoba kad smrša, smanji se, znači, da kažem, insulin, otpusti se natrijum koji povuče vodu, izmokri se višak vode i mi više ne moramo da pijemo 3 leka za pritisak, možda nam nijedan lek neće biti potreban. I to je ono što je važno, znači da mi moramo znači i u postu da gledamo da se ne ugojimo. I u postu se nekad greše, ljudi poste, a ugoje se. A zašto? Zato što jedu mermeladu, jedu džemove, jedu proste šećere. I to je ono važno, kako ćemo da smršamo u postu. Kako je to veze mediteranske ishrane i posta? Voće, povrće, žitarice. Znači, ja sam 30 godina radići mediteransku ishranu, našla da ako jedemo pola kilograma voća i pola kilograma povrća, i ako jedemo žitarice, tipa integralni hleb, kuvana pšenica, kuvan kukuruz, mahunarke kao što je pasulj, sočivo, lebija. Ako jedemo, znači, to zrnevlje i dosta povrća i lisnatog, kupus, karfiol, prokelj i sve moguće vrste, brokoli i ostalo, mi ćemo da unesemo dovoljno dijetnih vlakana. A ta vlakna su skupljači šećera i masnoća u našem digestivnom sistemu. Oni će da skupe sve ono što ne treba i to će biti odstranjeno. I mi ćemo mnogo da pojedemo. U ovim jelovnicima i postnim i mrsnim ima mnogo hrane. Ne možete da pojedete koliko je hrane, a vi mršate. Mršate zato što ste uneli vlakna iz voća, povrća i žitarica. Uneli ste skupljače koji su pokupili sve što ne treba. I pri tome ste i dobili da imate dobar šećer, da imate dobru masnoću, da ste smršali, da ste regulisali krvni pritisak. Znate, i da ste sprečili da dobijete infarkt, šećernu bolest i sve. To je ono što je važno. A maslinovo ulje koje karakteriše i post i mediteransku ishranu je zašto važno? Zato što je ono lek. Ono jeste skuplje u odnosu na obično, ali samo zamislite koliko se para potroši na cigarete, koliko se para potroši na koje kakve sokove, Coca-Cola. Pa posle lekove. Jeste. A onda lekove, po 3-4 leka, svaka porodica da nekoliko hiljada dinara da bi se smanjio pritisak i masnoće. A flaša ulja košta od 800 do 1000 dinara. A zašto je dobro maslinovo ulje? Ono snižava holesterol, ono snižava krvni pritisak, popravlja insulinsku rezistenciju, popravlja stanje da može da se da žena začne.
ono čime se sada najviše bavimo i čemu ćemo koju reč da kažemo. Dakle, a morske ribe koje jedemo, i jedne i druge ribe su važne, ali morske ističem haringa, tuna, skuša, koja je nama jako dostupna riba i po ceni, a ima omega kiseline, ona je dobra, ona smanjuje tu insulinsku rezistenciju, povećava insulinsku senzitivnost, normalizuje nivo masnoće u krvi, daje nam dovoljno D vitamina koji nemamo. Evo noćas, moram ovo sad da kažem, ovo prvi put kažem. Noćas sam ja radila korekciju diplomskog rada moje studentkinje Milice, koji se bavi problemom prevencije raka i povezanosti raka i gojaznosti, jer je to jedna od oblasti kojom se bavim. Ono što je i mene, ja sam sa velikom zadovoljstvom noćas ove rezultate i diskusiju korigovala i sređivala, jer su to rezultati koji su proizašli iz mnogo godina. Znate, mi smo više godina, da ne kažem decenija, skupljali pacijente od kojih smo sada odvojili one sa kancerom gojazne. I da vidimo šta njih koji su dobili rak karakteriše i kakav je njihov insulin. I dobili smo da svi imaju visok insulin, jer su svi gojazni, svi imaju stomačnu gojaznost. I oni koji su samo gojazni, a i oni koji imaju predijabetes. Kod svih smo našli visoke vrednosti insulina. Ali šta smo još našli? Našli smo, ovo prvi put izgovaram, našli smo, a to sam očekivala da dobijem, našli smo niske vrednosti D vitamina. D vitamin nekad nismo merili, skupa je analiza, nije se o tome mislilo. Danas je to jako, jako, da kažem, dostupno. I ja u svom radu merim D vitamin i znam da narod ima nizak D vitamin, počeši od dece pa do odraslih osoba. A zašto nam je važan D vitamin? U prevenciji raka, između ostalog, u prevenciji osteoporoze i osteopenije, u dobrom mentalnom stanju, u prevenciji mentalnih, psihičkih poremećaja, jedna od njih je i depresija. A da jednu stvar kažem sada, da ne zaboravim, svaka žena koja planira trudnoću mora da izmeri D vitamin, jer ako to ne uradi, ako bude imala nizak D vitamin, postoji mogućnost da se dete javi, rodi sa mentalnim poremećajem kao što je šizofrenija. To je sasvim nova informacija o kojoj mora da se zna, ja ću stalno da je ponavljam. Moramo taj D vitamin koji je 20 da dignemo da bude preko 75. Dajući Vigantol, recimo kapi koje je dajem u praksi, ali jedući ribu. Unosimo ga korišćenjem, dakle, ribe. Da, riba nam je, mnogo se malo riba jede i zato je to je jedan od glavnih razloga. A u ovom diplomskom koju sam noćas korigovala, D vitamin je nizak u sve tri grupe koje su imali karcinom. Umerena sniženost D vitamina. I ako držimo postove, unosit ćemo redovno ribu. Naravno, unosit ćemo ribu redovno i time ćemo da, pa pazite, D vitamin, znači možemo da unesemo i kalcijum koji je veoma bitan, jedući papeline, ove sitne girice, jedući sardine, sardele, sve sa koščicama, znate, znači to je znači bogatstvo i D vitamina i kalcijuma kroz unos ribe, veoma značajan, a ujedno popravljamo i insulinsku rezistenciju i preveniramo sve ove bolesti koje sam pomenula. Dakle, za početak, odmah svi mediteranska ishrana, da unosimo dovoljno vitamina D, da obratimo pažnju na svoju kilažu, da korigujemo to koliko je moguće u najkraćem vremenskom roku. I ono što je jako važno danas istaći, kada govorimo o višku kilograma, kada govorimo o tom problemu, obično se vezujemo da je rizik za određene kardiovaskularne bolesti, infarkt i tako dalje. Slabo se govori o tome da to ima veze sa problemom rađanja. Da, problem rađanja je zaista veliki problem. Može da dođe problem može da uzrok problema može da bude i kod žene i kod muškarca, ali evo ja ću reći koje su glavne karakteristike. Znači, osobe, devojke već vrlo mlade u gimnaziji, ako jedu slatkiše, ako jedu po pekarama, znači bela proizvod od belog brašna, peciva, ako jedu prženu, pohovanu hranu, znači dolazi znači do povećane gojaznosti, dolazi do ovoga što sam pričala, hiperinsulinizma, i na njihovim ćelijama, njihova jajna ćelija prosto pati. Javljaju se ciste. Javlja se hiperinsulinizam, znači javlja se klinički, može da bude i povišen krvni pritisak, početno povišen šećer, maljavost, taj višak nivo insulina i insulinska rezistencija koja dovodi da postaju ciklusi neredovni i da nema ovulacije. I zato što nema ovulacije, ne može doći do začeća. I ako takvoj ženi koja je gojazna, koja ima blizu 90-100 kg, ako njoj predložimo van telesnu oplodnju, tu pravimo jednu grešku. Jer ona ne može tu trudnoću da iznese kako treba. I neće uspjeti ni prvi ni drugi put. Biće problem.
a ogromna se sredstva ulažu, da to nisu jeftine metode. Vantelesnu oplodnju trebamo da ostavimo za one slučajeve, znate, gde nemamo drugog izbora. Ako je žena recimo imala česte upale, pa ima, da kažem, ima stenozu začepljenje jajovoda, ili kod muškarca koji je recimo preležao zauške u mladosti, pa je loš spermatogram, znači, ili je izuzetno ekstremno gojazan i muškarac, pa mu je zbog toga loš spermatogram, ali tu isto ne moramo da idemo na vantelesno. Vantelesno ostavljamo za neke posebne slučajeve, kad, ili je žena recimo već u nekim godinama, bliži se 50. godine, 45. 50. i onda prosto hoćemo trudnoću, tu treba pokušati. Ali kod mladih od 30 godina, mi ono što možemo da uradimo jeste da skinemo stomačnu gojaznost, da popravimo insulinsku rezistenciju, da ju povratimo ciklus, da ju povratimo ovulaciju, žena će spontano zatrudneti. Juče i prekjuče pregledala sam kod mene u jedinici za ishranu 52 pacijenata, veliki broj. Od toga je bar trećina bila žena koje se pripremaju za trudnoću. Sa dve od njih sam napravila fotografije koje sam stavila na moju stranicu koja se zove Mediteranska ishrana, pa celo moje ime profesorke Vesne Dimitrijević-Srećković. Stavila sam ih na stranicu kao podstrek drugima i napisala: osoba koja je smanjila obim struka za 8 cm i smršala 10 kg, sebe je pripremila za trudnoću i trudnoća će se desiti. Pre 10 dana, u 10 dana, tri nova začeća su... A svi su prošli prvenstveno kroz to korigovanje? Korigovanje pre svega, znači, telesne težine. A šta je kod muškaraca, to moramo da pomenemo. Kod žena, znači, policistične jajnici najčešći uzrok, mada moram priznati, imam žena koje ne mogu da začnu, imaju anoreksiju, nervozu. Zato što su mnogo smršale, niske su im vrednosti i lipidnog statusa i svega, imaju i osteopeniju, znači one ne mogu zato što je njihov menstrualni ciklus izostao, zato što su previše mršave i ne jedu, znači to je problem. I ima još jedna treća kategorija na koju se treba obratiti pažnja kad je u pitanju, znači, rađanje. Žena pre začeća mora da odredi vrednosti štitaste žlezde, FT4 i TSH. Pre svega TSH nam je veoma bitan hormon. Nekad je to mali detalj, ali koji pravi problem. To se ranije nije znalo. Ako žena ima skrivenu hipotireozu, a to znači da je TSH negde, ako su normalne vrednosti od recimo do 4, a žena ima 4,5, to može da bude razlog težeg začeća. I onda sa malom dozom lekića, koji inače dajemo u hipotireozi eutiroksa, sa minimalnom dozom, sa tim finim doziranjem, mi dovedemo TSH da bude između 1,5 i 2 i dolazi do začeća. Znači, takvih slučajeva imamo dosta. Sjajno. Za muškarca nismo, samo staću dve rečenice da kažem, kod muškaraca, zbog masnog tkiva, stomačnog, tu se muški hormon testosteron gubi, pretvara se u ženski hormon estradiol, muškarcima počinju da rastu dojke, slabi seksualna funkcija i menja se spermatogram. Smanjuje se broj spermatozoida, njihova pokretljivost i uopšte pojavljuje se sve više broj tih abnormalnih formi spermatozoida. Klinički smo dokazali, to je bio jedan od radova sad mojih na kongresu vezanih upravo za tu oblast, da smanjenjem stomačne gojaznosti raste broj testosterona i popravlja se spermatogram i muškarac može da oplodi ženu i da dođe do začeća. Eto, čuli smo puno razloga, ali naravno rešenje i izlaz. Pravimo kratku pauzu za reklame i nastavljamo razgovor. Potražite novo dopunjeno izdanje prvog romana o majci Svetog Save, Čuda srpske svetiteljke, Anastasija. Ova svetica pomaže ljudima u svim nevoljama. Roman autora Dragana Damjanovića možete nabaviti na prodajnim mestima Moj kiosk i knjižarama Delfi za samo 399 dinara uz poklon ikonu. Pišimo ćirilicom uvek, na papiru, računaru, mobilnom telefonu. Ćirilica bez kompromisa. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Danas u emisiji Pomaže Bog, narode moj, naša gošća profesor dr. Vesna Dimitrijević-Srećković, endokrinolog, profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu. Danas govorimo o postupku, o prevenciji i lečenju raznih bolesti. Doktorka se posebno bavi mediteranskom ishranom koju preporučuje. Da nastavimo naš razgovor, da nam date možda neke primere do kakvih ste rezultata došli kada je reč kod nekih ekstremno velikih kilograma, gde ste vi smanjili tu težinu, šta se zapravo događalo
u organizmu i šta su pokazali rezultati kod takvih osoba? Ja moram da pomenem uvek jednog mog studenta koji je imao ekstremnu gojaznost, 173 kg i koji je došao na vežbe naše studentske i kako sam ga videla na vratima, ja sam rekla, jao, pa ti imaš metabolički sindrom. On je rekao, a šta je to metabolički sindrom? Pa ja sam rekao, metabolički sindrom je skup faktora koji vode u dijabetes i u infarkt i u druge hronične bolesti, ja sam mu samo to rekla. I onda sam objasnila, to, posvetili smo se to, te vežbe upravo metaboličkom sindromu, ja sam rekla, ako neko ima stomačnu gojaznost, muškarac veću od 102, a žena veću od 88, to je prvi i osnovni faktor. Sljedeći faktori su šećer veći od 6,1, trigliceridi veći od 1,7, onaj dobar HDL holesterol manji od 1,0 i pritisak bilo kad u životu veći od 130 od 85. Ako imamo tri faktora, mi imamo metabolički sindrom. Ako imamo dva faktora, jedan obim struka ili obim struka plus još jedan, imamo nešto što se zove premetabolički sindrom, što sam ja definisala, znači pre nekoliko godina i kroz brojne radove u svetu prikazala. Vidite, i kad je on to shvatio, ja sam rekla, taj metabolički sindrom je povezan sa mnogim bolestima, ali pre svega sa četiri bolesti, sa bolestima ateroskleroze, sa bolestima rađanja, o čemu smo sada pričali, sa bolestima depresije i sa bolestima raka. I verujte, ja nisam očekivala da će on to tako da shvati. On je posle tri meseca izgubio 18 kg, to je bilo previše. To je bilo neki 5-6 kg. Ja sam rekla, znaš šta, nemoj tako brzo. Ako brzo gubimo, to će se i vratiti. 3 do 4 kg je idealno. Ja dajem te individualno podešene jelovnike prema polu godinama stepenu fizičke aktivnosti. I desilo se da je moj student posle godinu i po dana tačno došao da ja njega nisam prepoznala. On je izgubio 73 kg. Ušao mi je u kancelariju jedan mršav, zgodan mladić. Ja sam rekao, izvolite, mogu da pomognem. On je rekao, pa ja sam, i predstavio se svojim imenom. Ja sam rekla, jao, koliko je prošlo od kako smo se videli? Ja više nisam imala predstavu da je prošlo godinu, dve dana. On kaže, 18 mjeseci, ili nisi mnogo brzo smršao? Ja brzo digitron podelim to, tih 18 mjeseci, težinu sa 18 mjeseci. Vidim da je to negde tako oko 3,5-4 kg. Ja kažem, nadam se da nisi upropastio svoj srčani mišić. Ako brzo mršam, možda dođe do slabljene, do uopšte gubitka mišićne mase, do aritmija, do naprasnih smrti kod devojaka tokom leta. Međutim, sve je bilo u redu. On od svih faktora koje je imao u startu, a to je bio obim struka 150, šećer povećan se kod tog mladog čoveka od 22 godine javio 7,3, masnoće povišene, CRP o kome pričam, o kojem se ja bavim, koji je kao faktor inflamacije, niske vrednosti testosterona, smanjena antioksidantna zaštita, sve je bilo povišeno na početku, a sada posle 18 mjeseci on nije imao ni jedan faktor metaboličkog sindroma, masna jetra je bila isto također regulisana. I ja sam volila njega da prikazujem na svetskim kongresima sa slikom pre i posle i da napišem gore metabolički sindrom više ne postoji. Iznenadio me moj student kada je u promocija knjige prva bila, to je 2013. godina, bila na Kolarčevu univerzitetu i ja sam ga zvala da bude u publici i rekla sam, znaš šta, ti si bio prvi. Po ugledu na tebe danas imamo 200 tako uspešnih ljudi. Ajde da hoću da dođeš na promociju, da mi sedneš u prvi red, tvoja energija mi je važna. A on je rekao, ja ne mogu da dođem, ja sam sprečen. Pa kako možeš da budeš sprečen, ja sam se skoro naljutila. Ali kad mi je rekao razlog, to je bila za mene najveća radost. Rekao je, žena mi je trudna, žena mi se porađa ujutro. Jaoj, divno. Njegova žena se porodila, rodio se Vuk i posle dve godine dobio još jedno muško dete. Njegova telesna težina je danas ista kao tada. Znači, to je jedan mladi doktor, jedan uspešan mladi čovjek, znači jedan spašen život. Čovjek koga stalno pominjem jer je uzor mnogima bio, evo i sada ga pominjem, zato što tu bila ekstremna gojaznost na jednom prikazu kad vi možete sve ove bolesti da definišete i da prikažete. Predivno. Hoćete nam reći primjer neki za ženu gdje ste postigli rezultate koji će biti nama primjer i podstrek? Da, pa ima više primjera za ženu, ali jedna je ekstremna, bila je isto pacijentkinja moja gdje je cijela porodica gojazna, i otac i majke, tu je jako bilo teško te navike i ishrane promijeniti u toj porodici, prosto svi su se hranili na isti način. Kod oca i majke nisam uspevala, ona je bila uporna i ja imam njene rezultate i kao grafikone, znam ih tako reći na pamet, ona je svake godine pokazivala bolje i bolje rezultate.
i posle 4 godine uspela da prevenira ne samo sve ove, da kažem, parametre o kojima pričamo, nivo masnoća, insulina, masnu jetru, CRP, nego je sprečila šećer, više nije imala šećer, kao i ovaj prethodni pacijent, moj student. Znači, tu smo tačno prevenirali dijabetes, prešli smo iz predijabetesa u normalu posle smanjenja telesne težine. I šta se s njom desilo? Ona je baš, dakle, 22. septembra rodila je zdravo muško dete pre 3 godine. I to baš na veliki praznik, znate. Prelepo. Da, veliki praznik, tako da eto, to je simbol upravo rađanja. Da, spomenut ćemo još neke bolesti. Znamo da sve više osoba u Srbiji, nažalost, boluje od kancera. Svi smo ponešto pročitali da post može da pomogne, da može da leči, da treba odmah izbaciti meso i puno nekih stvari smo mi pročitali sami na internetu ili saznali od drugih, a zapravo može li biti post prevencija za ovu bolest? Može svakako, kao što možemo mediteranskom ishranom da smanjimo stomačnu gojaznost, da smanjimo lipidni status, da smanjimo nivo insulina i sve ovo o čemu pričamo, to isto možemo postići i postom. Znači, samo tim što smo mi smanjili nivo insulina, jer osoba kad smrša, ovaj moj pacijent imao je zbirno insulin, recimo negde preko 100 i nešto jedinica prosečno, a kada je smršao, nivo zbirna vrednost insulina u OGT testu iznosila je oko 25-30. Znači, kad smo smanjili nivo insulina, kad nije bilo tih ekskurzija, skokova insulina zato što jedemo nešto slatko, dolazi do pada insulina, a ovo je važno reći, insulin je odgovoran, to je jedan od mehanizama nastanka raka. Hiperinsulinizam preko insulin growth faktora pokreće kancerogenezu, nastanak raka. I to je ono što ja u ovom radu noćas korigovanom dokazujemo. Dokazujemo, i to mi je jako važno, znači pokazali smo u svim grupama da je hiperinsulinizam bio prisutan kod onih koji su imali kancer. A najčešći kanceri su nađeni recimo u grupi koja je imala povišenu glikemiju našte, tu smo imali veliki procenat kancera, i to najčešće kancera dojke. Drugi po učestalosti bili su kancer materice. Znači, ta dva oblika su nam najčešće bila u ovim grupama koje smo ispitivali pre dijabetesa, a njih je, znači, karakterisala stomačna gojaznost, karakterisao ih je povišen nivo insulina. Znači, ako smanjimo nivo insulina pravilnom ishranom, bilo da se radi mediteranska ishrana ili hrišćanski post, smanjimo svoj obim struka, mi ćemo smanjiti rizik za rak. A kako su nam proteini opasni? Pošto nema proteina životinskih u postu, i to je razlika posta i mediteranske ishrane, to je ono što je još posebno značajno, jer smatra se da hiperproteinska ishrana može da vodi u propadanje bubrega, kroničnu bubrežnu insuficijenciju i u kancer. Znači, postoje ispitivanja klinička, odnosno ne klinička, nego rađena na institutima i na životinjama, koje su pokazala da je se otrovna supstanca, dve grupe kunića, da se izazove rak. Oni koji nisu jeli belančevine, to je kao ljudi koji poste, nisu dobili rak. Ovi koji su jeli hiperproteinsku ishranu, mnogo mesa, sireva, jogurta, znači, oni su dobili rak. I zato ja stalno skrećem pažnju. Ja volim bubrege da ispitujem u mom radu. Ja sam na bubrezima ne smijem da kažem, pa skoro 3 decenije. Neće verovati, doktorirala na bubrezima, i bubrezi su, pošto se bavim dijabetesom, ja sam dijabetolog, endokrinolog, i da kažem, dijabetesna nefropatija, hronična bubrežna insuficijencija, znači i prevencija pre svega nefropatije, to je nešto što ja mnogo volim i radim. Dakle, ja svim mojim pacijentima, ja njih malo mučim, ja ih teram da skupljaju 24 sata urin, znate, da rade onaj klirans kreatinina, i njima je to u početku, pa zar moramo celu flašu da donosim urina? Ja kažem, moramo. Tek tad ću ja da vidim kakvi su vaši bubrezi, kakav je vaš klirans, kako vaš bubreg čisti, znači iz krvi one toksične, da kažem, supstance i tako dalje. Tako da smo pokazali sada u tom kliničkom radu da oni ljudi koji jedu mnogo belančevina, znači to su ljudi koji ne poste, koji pojedu, pazite, postoje danas u Beogradu dijete koje po nekoliko 200-300 grama mesa za obrok daju, pa to je strahovito. Ja moram posle da te ljude spašavam da ne odu na dijalizu. E, tu je ta priča kako ja otkrijem da je problem u bubregu, pošto svima radim klirans kreatinina, a on je normalno da bude negde od 70, donja granica, pa do 100-120. Oni koji mnogo jedu mesa, sirva, njihov je klirans 200-220. I ja odmah kažem, pa vi mnogo jedete meso. Pa jedem sireva, jedem meso. Pa znaš kako je to opasno? Pa kako nije opasno?
Vi ste bubrege stavili na veliki rad. Počeo da vam se gube belančevine, mikroalbuminurija u bubrezima i jednog dana će bubrezi da stradaju, a da ne govorim što imate rizik za karcinom. Utoliko je znači post koristan još više zato što nema tih životinskih proteina. Imamo biljnih proteina iz pasulja, iz sočiva, iz pečuraka, proteina iz ribe, znači lako svarljivih proteina. Da, tu idemo u neke krajnosti, postoje dijete gdje je gotovo u svakom obroku meso i mnogi to koriste, sa druge strane nisu spremni da poste, mnogi govore da ne mogu da poste zato što nisu zdravi, sve su to neke zablude koje treba da prevaziđemo, a postoje i predlozi da treba jesti i sirovu ishranu, da nam kažete nešto o tome. Sirovu ishranu treba jesti, znate kako, ali postoje vrste koje ne smemo sirovo da jedemo. A to su? Evo, a to su kelj, prokelj, brokoli, karfiol, keleraba, spanać, znači to su stvari, povrća koje je dovoljno 7 minuta da budu termički obrađene na pari ili da kažem isto tako 70 minuta da se skuvaju, u vrelu vodu da se stave, onda će se uništiti neke toksične strumogene supstance koje mogu da izazovu polinodoznu strumu, nastanak čvorova u štitastoj žlezdi, koje mi posle moramo i hiruški da rešavamo, mogu da odu i prekancerozno i u kancerozno stanje. A naravno, ja sam pristalica svog voća i povrća, moja ishrana se sadrži na tome, ali samo kažem da ove neke sorte znati. Ne bi trebalo jesti žive. Znači, trebalo biti kratka termička obrada da bude najkraća. A naravno, voće i povrće samo treba ograničiti kod onih koji imaju dijabetes, to da kažemo 4 vrste voća, a to je grožđe, smokva, šljiva i banana, pošto su koncentrovani sa šećerom, to osobe sa dijabetesom ne bi trebalo da je. Da, skoro smo na samom kraju emisije, jasno nam je to, da nam kažete još nešto, svi koji se trudimo da postimo, koji se trudimo da smo u veri, znamo da više smirenja postižemo uz post, ali kako to medicina i nauka objašnjavaju? To je interesantno, to se baš nalazi u poglavlju o postu u knjizi, gde sam ovako to definisala. Vidite, ako postimo i ako imamo to naše unutrašnje, da kažem, smirenje, jednu duhovnu ravnotežu, smanjit ćemo stres, pa neće doći ni do lučenja hormona stresa, adrenalin, noradrenalin, kortizol. I kad nemamo tih hormona stresa, a oni su odgovorni da skoči pritisak, da skoči šećer, da skoče masnoće, mi smo time i pritisak i šećer i masnoću doveli normalu i prevenirali smo tako aterosklerozu. A kad smo postigli smirenje i stres, mi smo podigli našu antioksidantnu zaštitu i time smo sprečili brojne autoimune bolesti koje su danas u porastu i time smo sprečili i nastanak karcinoma. Ono što bi dodala svakako i što je važno i za priču koju smo danas najviše pričali, priču rađenja, to je molitva koja treba da ide zajedno uz post. Znači, naučni dokazi pokazuju da kada se molimo, molitva pokreće dakle određene mehanizme i stimuliše lučenje serotonina, hormona sreće u mozgu. Zato je ona veoma, veoma značajna, znači nema posta bez molitve. I da se molimo, evo neka to bude moja ovako, da kažem, poruka za kraj, da se molimo ne samo za sebe i svoje bližnje, da se molimo jedni za druge. Jer kad se molimo jedni za druge, to je mnogo značajno. Onda ćemo jedni drugima na taj način pomagati. I moramo da širimo ljubav. Ljubav moramo da širimo, nesebično. Nesebično. To je jako važno. Da nas taj dar ljubavi, evo to ću reći isto kao poruku, nikad ne napusti. Tako je. Davanjem ona se umnožava. Hvala vam puno na ovako divnoj, korisnoj, savjetodavnoj emisiji i priči. Nadam se, kao što ste rekli na početku, da je ovo zaista samo početak našeg druženja i da će naši slušalci imati prilike često da vas slušaju sa talasa Bum Bum Radija. Hvala vam lepo. Neka su srećni i blagosloveni nastupajući božićni praznici. Hristos se rodi. Amin Bože, daj. Vaistinu se Hristos rodi. Hvala puno. Bila je ovo profesor doktorka Vesna Dimitrijević-Srećković, endokrinolog, profesor medicinskog fakulteta u Beogradu, šef kabineta za ishranu i prevenciju metaboličkih poremećaja klinike za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma Kliničkog centra Srbije, jedan od autora knjige Post, put u život. Čitajte ovu knjigu i informišite se više na Facebook stranici Mediteranska ishrana doktorka Vesna Dimitrijević-Srećković i naravno budite zdravi i srećni. To je uzajamno, jedno bez drugog ne može. Hvala naravno svima koji su i danas slušali emisiju Pomaže Bog narode moj.